Fudbaleri OFK Bačke se u nedjelju 25. oktobra u okviru 12. kola Superlige Srbije na stadionu Slavko Maletin Vava sastaju sa ekipom Inđije. Jedna pobjeda, četiri nerešena susreta i šest poraza, dosadašnji je učinak Bačke u prvenstvu. Sigurno da je ova utakmica protiv Inđije možda i najvažnija za nas u dosadašnjem delu prvenstva. Mi smo protiv Partizana u obe utakmice pokazali da možemo da se nadigramo s jednom od najboljih ekipa u našoj zemlji i da smo nezasluženo na tako niskoj poziciji na tabeli. To treba samo da nam bude motiv da u preostalom delu prvenstva da krene ka boljem. Naravno, mislim da je utakmica protiv Inđije presudna i da sve osim pobjede bi za nas bio neuspeh. Mislim da je nezasluženo da smo na ovako niskoj poziciji, da imamo 7 vodova, ali šta je tu? To je fudbal. Probamo sad u nedelju da pobedimo i mislim da će sve krenuti bolje posle ove utakmice. Utakmica 12. kola za Bačku predstavlja prelomni susret, jer bi pobjeda otvorila put ka sredini tabele. Mi treniramo vrlo dobro i ja mislim neće biti problem da uđemo u utakmicu čvrst, jak, i to uvek poče za rad na trening i kako mi spremimo za utakmicu u nedelju protiv Inđije. Ali mislim, naravno, bit će malo teški zašto ima taj pritisak da uzmemo 3 bodova ovde protiv Inđije i naravno igramo ovde u Palanci i uvek imaš taj pritisak da dobiješ utakmicu, ali mislim mi ćemo budemo spremni i samo moramo da budemo spremni psihička pre utakmicu, a ja mislim to je pola posla. Ako uđiš u utakmicu jak, čvrst i spremni psihička, onda sve će biti kako treba. Nažalost, ovi zadnji 2-3 utakmice uvek smo primili neki gol u prvi 15-20 minuta utakmicu i uvek je malo teško posle toga da vratiš se u utakmicu, ali mislim to mi imamo jak karakter u naše ekipa i mislim ako to dešava, ali nadam se neće da dešava, to neće biti neki problem zašto kako mi treniramo, kako mi spremamo za ovu utakmicu. Mislim, mi ćemo da uđemo jaki, čvrsti, neće biti neki problem ako to dešava, ali nadam se neće da dešava, to neće da dešava u ovu utakmicu, ali mi ćemo budemo spremni i to je to. Kao igrače, mi smo zahvalan zašto imamo navijači ovde u Bačka Palanka za naša ekipa, ali ne znam, naravno mi hoćemo ovi situacije za COVID je nezgodno, ali zbog toga mi moramo da dobijemo utakmicu za navijači, za ovi ljudi ovde u Bačka Palanka ko potrudi za naša ekipa, za mene, za Škoro ovde, svaki dan ljudi radi za nas nešto na terenu ili za trening i to i mi moramo da vratimo taj rad ovde u nedelju protiv Inđije. Ako mi radimo to, mislim, taj rezultat će da dođe na našu stranu i mislim sve će biti kako treba. Nakon 11 odigranih kola, Bačka je na 17. mestu sa 7 bodova, dok je nedeljni protivnik Inđija sa 12 osvojenih bodova na 15. mestu na tabeli. Utakmica u nedelju igra se u 14 časova, a kao i sve prethodne, od početka prvenstva, bez prisustva publike.